Janje uša zabrinut za Dragojevića, Dejan nema snage, iako cari Dalila na prva je korak dalje, on neće izdržati u Šišabaru kod Darka Tanasijevića. Dušu je otvorio Marko Janjušević Janjuš, koji je izneo svoje mišljenje o dešavanjima u Beloj kući. Kako se ti osjećaš ovih dana? Pitao je Darko. Odlično se osjećam još od početka zadruge, moram priznati, odgovorio je košarkaš. Tvoji odnosi u kući su jako turbulentni, kako sada sve to izgleda, je li dalje Marijana miljenica? Nastavio je Darko. Ne znam, koga da izdvojim. Top 3 su mi Sanja, Marijana i Nevena, do skoro su bilke normalne i mirne, sada već počinju nesuglasice. Mogu da se šalim, zezam, ali da se uplićem nešto više to ne, ništa me to ne interesuje, govorio je Janjuš. Marijana je priznala da je htela da se osveti Maji preko tebe, ali se zaljubila, naveo je Tanasijević. Ja sam u šoku bio. To veče nisam mogao da spavam, nisam mogao da podnesem taj udarac. Nasmejao se Janjuš. Kako komentarišeš ovu situaciju sa Dejanom, Dalilom i Carem? Pitao je Darko. Pre 15 dana sam rekao Drvetu neke stvari i sve je tako bilo. Naveo sam da Dejan nema šanse da nastavi da se ponaša tako mirno, samo je bilo pitanje, kada će da se pojave reakcije. Sve je to došlo dotle da ruši i udara glavom, nadam se da će na tome da se završi. Ako krenu car i Dalila korak dalje, on neće moći da izdrži. Sve što se dešava mnogo je teško i nema on tu snagu, ne može. On se nikada neće pomiriti sa tima, naročito ne ovde. Da li si video da posle onog udaranja sedi sa njom i plače? On jedino da nije ovde pa da bude okej, ali da ostane ovde i da gleda sve, nema šanse da bude normalan. Brine me sve to. Kada stavim sebe u tu situaciju, ja samo znam da je ne bih mogao da izdržim, govorio je košarkaš. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.